Ne, a potpuno sve može, evo, potpuno sve. Nešto, a isto od njega. Udari škola. Nešto, znaš šta je bolje? Ne, prvo da bude ruža, koja će ne teče bila. Dobro, da se gave. Pa ruža ko se sve traje, ne može biti. Ovo je kao se završi, jer to može kada. Svako, da možem kad tu dao nešto za nas, kada sam sviđao. Da, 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 dok ne počne muzika, tu je naš zemljak raduje sa svojom ekipom koji je došao da... I ti si koji ti znaš da sviraš. Znaš i ti znaš. On će da peva. Kažem, još jednom želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim i pre svega svim ovim našim zemljacima, meštanima koji su za ovako kratko vreme uspeli sve ovo da spreme. Zaista, naši gosti su oduševljeni, zahvaljujem vam se, ja se u njihovo ime zahvaljujem. Zaista smo se pokazali kao izuzetno dobri domaćini. U međuvremenu stigli su naši novi gosti koji su pozvani na ovu svečanost, predstavnici razne zajednice, mesnih zajednica, koji sa nama sarađuju veoma često, posebno sada, zadnjih godinu dana u vezi telefonizacije, kod koji se vode kompletno računovodstvo u vezi uplate. Ja im se zahvaljujem i pozdravim, to je ovaj ženski deo. Gospodin Milošević, vladetar je izjavio da bi želo, pošto sad vidimo kuću, staru učiteljsku kuću koju smo, znate, dogovorili smo se da to bude renovirana kuća koja će da bude pretvorena u etnografski muzej, a u našoj okolini ima samo jedan etnografski muzej, to je u Drači. Znate koliko on ima značaja za očuvanje istorije, običaja, tradicije naših krajeva, pa mislim da će ovaj mnogo doprineti tome. Gospodin Milošević je rekao da će dati trep za ovu zgradu, a mi samo treba da obezbedimo prema tome. Prema tome, to je ovako jedan ovaj. Smo se dogovorili o nekom konkretnom poslu koji ćemo znači. Ima i rokova, evo sad da kažem, ima i rokova, ima i trepa, znači da se spasi od propadanja dok konačno se ne dogovorimo i zatvorimo finansijsku konstrukciju oko potpune spoljašnje i unutrašnje adaptacije ove zgrade. Znači, čuli smo malo pre, meni je žao što nije snimljeni govor direktora Pajevića koji je sve ovo lepo objasnio kako se radi na izgradnji mosta, planiranog mosta koji po ugovoru sa fondom treba da bude gotov 31. marta, ali dobro, finansiranje, kao što direktor reče, ide kako treba i više nego što je on očekivao. Evo, tu je i direktor Rešovanović, direktor fonda. Tu je i predsjednik mesne zajednice Gornje Grbice Radoje koji je rekao da početak radova ćemo obeležiti s njegove strane, jednim ovako harmonikom, jednim ručkom s njegove strane, a kad se završi most, onda s one druge strane. Kod Ljube. Tako, sad pao dogovor. Kod Ljube ta fond. Kod Ljube. Još jednom. Još jednom vas ovako kažem, pozivam da se češće družimo, ali ne samo radi druženja, nego da se družimo kad imamo razloga. Znači ovako, kad imamo povoda, nego kad neku akciju završimo, onda da se nađemo ovako i da se podružimo i da nam to bude podstrek za dalje. I to kaže da se što više sjedinjujemo, da se družimo, a ne da se cepamo. Da ne treba, da nemamo ovdje tri sela, nego jedno selo da bude Grbice i da nam zajednički interesi budu u buduće. Ja bih želao još jednom direktora Pajevića, pošto... A Jugobanka. Jugobanka je tu, evo, čućemo Jugobanku. Molim vas, direktora Pajevića, da još jednom čujemo da nam potvrdi ono što rekao, a pošto je tu i naš to recenik. Izvini, ali ćemo samo da svira rada i ti neki potvrdi. A i ja, pa dobro, lako ćemo. Pošto je tu i naš zemljak direktor Žitoprodukta i naš predsjednik upravnog odbora Jugobanke, da čujemo oba dvojicu. Prvo, prvo. Ne se nije vam jasno, upravnog odbora Jugo. Nije do sada A ima dve funkcije. A ima dve funkcije.
mi, on je iz Zemlja, a to je kus. Pa meni je dao to zvat kuzu. Ovo djevojučko koja nekada nije bila kad su je bio njako od škole. Posle 40 i šta je znam koliko godina, možda i 50 godina bude prozvat, da provodi neku reč. Ovdje sam imam jednog čugara koji je izučio u ovoj školi, koji je malo stariji od mene. Inače, od nas koji su završili fakultet iz ove škole, srbanih dvojica koji je stariji od mene, nažalost, nijednog danas nema. I mislim da je greška što mi Grbičani koji potičemo odavde, nismo u situaciji nikada se organizujemo i da se skupimo i da se pridružimo aktivnostima koje vodi Batavenić, koji nije rođen ovde, ali potiče samo iz Grbica. Mislim da inicijatori svih ovih aktivnosti treba da budemo mi koji smo ovde u ovoj školi odrasli i mi koji treba da damo određeni doprinos za izgradnju ovog sela. Prvo, ovi mlađi verovatno i znaju, možda i ne znaju, ja sam momentalno direktor Žitog produkta, slučajno sam i predsednik upravnog odbora. Ne, nije slučajno. Banke, a i on je, a i Pajević je član upravnog odbora, prema tome ja samo mogu da predlažem, a i njegov je glas isto veliki koliko i moj, pošto je... Približno isti ulog. Približno, ne, nije približno isti, ja je više mnogo glasa u skupštini nego nego nije. Jer imate? Pa i ja više. Prema tome naše aktivnosti u budući koje budu bile, sigurno da firme kao firme, niti može Kazimir Venković da investira nešto u izgradnju ovog sela, niti može da dođu. Međutim, kroz aktivnosti u banke, kroz razno razna premošćavanja, sigurno ćemo moći nešto da uradimo. Ja ne znam ko je ovdje domaćin, ja se zahvaljujem Grbice domaćinu, organizatoru ovoga i želeo bih da ovaj koji je danas dao ovu ideju, a ja podržavam tu ideju, da kad bude započet radovi na mostu, da se skupimo mi stariji meštari koji se nalazimo ipak na nekim funkcijama i treba nas još malo iskoristiti, ali mi dugo neće biti. I hvala vam još. Ima prelog, se ja ne bih ponavljao po drugih. Tako ste imali gore, ja ne budu obradio direktor sektora Kraća. A njegovo ime je Milutin. A vi znate šta znači Milutin u Nemanjićkom? Moj sin se zove. Evo, neka dve reči kaže kolega Obradović Milutin oko stanja, most ako treba i detalja. Ajde. Poželi ste najbolje, da se pozdravi ovde. I nekoliko reći da ponovim ono što je moj direktor malo pre rekao. Mi smo u situaciji da vam ovdje dostavimo elemente koje smo uradili još pre mjesec dana. A to su oporci, znači obalni stubovi i krila koja dolaze u stop. Uradili smo dole oplatu za nosače, za četiri nosača, mislim nismo sagledali to je izbijemo iz razloga što još uvijek postoji neki embargo, odnosno da su nam granice zatvorene sa srpskom Bosnom, znači sa srpskom Bosnom, tako mogu kažem. I to najverovatnije prilike za 5-6 dana bit će i taj problem prevaziđen i nadamo se da do 15. idućeg mjeseca, znači do 15. februara, svi betonski elementi budu izvedeni dole. Zajedno 10 dana, obzirom da su zimski uslovi i da to mi ne zaparujemo, znači 10 dana bi bilo potrebno da on leže dole i negde otprilike u drugoj polovini februara mi ćemo se naći ovde sa elementima, da to demonstriramo, da vam uradimo i da opet budemo zadovoljni i svi skupa opet da se nađemo. U to ime vas pozdravljam i želim svaku dobro. Pa bih sada samo želeo još da čujemo na kraju, što kaže moj prijatelj Radoje, onoga kod koga je nož i pogača, a koji je mnogo učinio za naše selo, mog prijatelja, direktora Fonda za lokalne kategorisane puteve, Žika Rešovanović. Čekam, nije sam čovjek pripremio, da li će u metu? Pripremio je u ruku. Dobre, mene je sve rečeno. A moja uloga da se sve ovo postvari ovako kako je rečeno, samo da ne dam da bude drugo jače nego kako je rečeno. I da usmerim u tom pravcu da se sve ovako odvije kako je dogovoreno. Hvala.
Samo za kuću? Kuća mi je tamo. O, pa odlično. Ima u krugu čovječe. Koliko imaš sad? Naši zajednički pokušaj. Jer mi smo ovdje partneri za isto posao. Predstavnici četiri vesne zajednice i telefon. Predstavnici četiri vesne zajednice i telefon je njegdete. Stice život u pokušaju partneri za isto posao. Vaš je interes da imate telefon. Moj je interes da izgradi telefon i da ostvari promet. Interes PTT-a je da izgradimo telefon, da kupe centralu, da uključimo sve to i da oni imaju interes. Svi smo ovdje živjeli u Beću. Normalno da se to da bude to
ali da vidimo kako bi to moglo da bude prihvatljivo i za vaše i za naše strane. Potpuno razumem, a odmah da se pričamo. Ja sam prihvatio gospodina Veljića poziv i zamolio i direktora radne jedinice Petre Gregorja da se pojavi na ovdje pred vama, da se danas sutra ne bi pomislilo da evo privodi se posao kraju, da razgovarate, a da odgovor na lica, jer ja znam da je gospodina Ramović ne očekuje, ako se je hvala da se pojavite svima malo daleko na svojom prisustvu, da ne želimo da sada na kraju vlade vlasti ovo je jedno izuzetno uspješno. Ne li vi nekaj da budete toga sve? Poštovali vi to ili ne poštovali? Ali običaj naših naroda sve ono što je dobro da se ne poštuje, niko ne traži ti prehvalnosti poštovanja. Odgovor na pitanje je sljedeći. Maksimalna tolerancija. Bio je uslov 350 dinara odmah. Mi smo našli i iznašli varijanti nekakvi za prednosti, kalkulacijom nekakvih naših političkih resursa i šansi. I opet uz pomoć nekih ljudi koji su se prilično zalagali za teritoriju, da to da došli na ove teme. Druga kalkulacija u ovom momentu, verujte, nije moguća. Ja mogu da prihvatim ime telefonije, jednu opciju, ali suviše vas malo ima da bi se ta opcija pravila razumela. Oni koji budu uplatili uz ratu 30.8, 240 plus 300 i 39. ili do 39. još 250 dinara, da nije mogu prekstva cena. Sve ostalo će biti apsolutno duhu onih koji to ne mogu, znači pod maksimalni nekakvim kredit i drugim postupima kako se. Jer ja moram pare da vedem, telefonija da mi uplatila, da su vam ima da pravi, moram da nađe novac, vi morate to i ne morate da spati. Ali ja sam ušao u varijantu da izgradim ovu mrežu do preko onoga što je vidim na sebi ušao. Da smognem snage za pensiju da dođem ovdje, pa da vidim da, da skupim 30 radnih sati ljudi koji se nalaze ovdje da razgovaraju. Shvatite da je ovo jedan veoma kompetentan razgovor. Ne zato što mi imamo 30 radnih sati u rezervi na račun vaših leđa da sa vama budu pričati. Jer i mi, verovatno i vaše snage, mi biste na drugo mesto trebali. Verujte me da je takva situacija. Koji mogu da plate pažnje? Koji ne mogu? Mi ćemo ponuditi varijantu ponovno se naše. Gospodine. Pravi prostoji, mi ne se dogovorimo. Da li postoji mogućnost? Hoćemo ako što kaže, vidjet ćemo ako to čovjek može. Da. Dobro, da, ili, možete što kaže, ili možete kada budete zidali da to bude neka oznaka.
prođe da mu žena to zaključi. Dobro i ovako bez libele, ja vidim se ovo ko sam ti negdje nešto. Jesam. Da fugnu da vučiš noć. Dobro, yes. Dobre, dobro, taman toliko. Vlada je stari majster žulep što. Da fugnu. A to, vidi komača. Pa jeste. Pa je kad ti kažem, ja ne treba da gledaš. Vidi gove, gledaj ovo. Pa ide su. Gospod Bog i sveti Ilija prorok. Yeah. E sad vi ovaj namestite. Namestite gore ove česnike. Gde je one druge? Evo, evo. Ovo se ide ovako posle ovde. Čekaj, oni nisu svi jednaki. Okreni samo i ostavi tako kako ti hoćeš. Ali slušaj,
Najprije daj ove inče, dole. Inče da stavio, vi ste ko sam ove Rule, stavio ovako. Daj ti, ovako, daj ti sada neći materijal ovdje, da ja mogu. Iza. Iza materijala. Daj ti ovdje jednu dasku da se zakuje čelima šešićom. Da drži. Da drži. E, i jednu odvut i onda moramo da ravnamo to po... Jome čekaj. Evo ovako više. Čekaj malo. Ne znam dobro to kad to obećaju da su radi, znaš, ovima, jedan je obećao ovaj štačnicu da će ovdje ovaj potrebni zid dole u trk. I obećao i nema ga. Dobro dan, deco. Danas prvi dan. Školu mnogo bolje nego što ste imali, u toku ovog leta je osvežena škola, izvršena je potpuna adaptacija škole iz unutra i spolja, pa stvorili su mnogo bolji uslovi da radite i da slušate vaše roditelje i učitelje i direktora, pa ja mislim da ćete i bolji džaci budete. A vi da se trudite da ovu školu održavate, pa za naredne 20-30 godina da nemamo nikakvih problema sa adaptacijom. Dobili ste i ovo igralište ovdje, vidjeli ste, to će da se kasnije asfaltira, da imate za sport, urađeno je da spomen česma, gdje ćete doći da se osvežite. U tom momenta prolaće ježnje, da kako biti otvorena zimi, tako da je gledano. Tako, ovu ovdje kućnicu, stavu kućnicu kuću planirano da pretvorimo u Etnografski muzej, gdje će biti različne stare stvari, slike, tamo, nešto što govori o istoriji vašeg sela, a vi to treba da čuvate i da ne budete i tako bit ćete stalno ovdje u školi i na ovom prostoru gdje ćete sa vašim učiteljima održavati ovaj prostor ovdje da se to ne zapusti, da zaista ima jedan lep put tako ovdje da čovjek može dođe i da vi završite osnovu u školu ovdje drugo mjesto. Može. I da vodite da sačuvate ovako bude cijele godine.
da ukrasite još cveće, ako ima cveće, onda je mnogo lepša škola učionica kad ima cveće. Sjedite. Naravno ćemo ovdje raditi i etnografski muzej, u kojoj ćete vidjeti da se starate, da to obilazite, da se tu sačuvaju dokumenti iz prošlosti, da se sad čuva pulp drljača. Znate šta je pulp drljača? Ja znam. E, tu ćemo sve jednu dvoru, kada se pulp vozena kola, jer da sad više nema ni vozeni kola. Da mnogo više sad znate o istoriji. Znaš što ste znali? Da, početak, sve sam početak nema. Da, ja da nešto imam sve, da ne ti što je ono. Sve sam početak, to nema da mi bilo. Mnogo učite ga da slušate. Imajte sada bolje uslove za rad. Sigurno kad dođete u sve ove poslove. I sigurno će da budete i bolji džaci. Koliko vas imate? 13. Thank you.
Daleko to. Staćemo tu pa ćete da vidiš. Je deci najbolje od gova. Beži ko bor. Riješi ko bor, izvaje da beži kad vidi će mi zastave. Yes. Da bi ja kad ne vidi, neka vidi baš. Baš neka vidi. Ne radim, pazi. Neka vidi da. Dobro, ne znam kako ti baš zastavu radio kod nas. Evo, pojde. Znaš, nema biti. Izbije nam ovde kro NA. Kako to? Udari, valjda. Ma igraviš na ovim, nije draga ponio kiorak, sad se veli izvadimo, no izbijelam, dečak, ali...